Dragi prijatelji, srdačan pozdrav svima vama koji ste u vašim domovima širom sveta. Svakog ponedjeljka započinjemo novo muzičko putovanje u okviru emisije Ispuni mi želju. Moje ime je Mirko Pučijašević i večeras ću biti vaš domaćin i sa velikim zadovoljstvom ćemo se družiti sa vama puna dva sata. Pregrš dobre i kvalitetne muzike pripremili smo za vas, ali naravno ništa bez vaših muzičkih želja. Kako možete da poželite neku vašu omiljenu pesmu? Tako što ćete lajkovati našu zvaničnu stranicu. Dakle, jedan lajk na stranici Ispuni mi želju i mi ćemo se zaista potruditi da što više vaših muzičkih želja i ispunimo. Naravno, na ovoj stranici možete dobiti sve potrebne informacije vezano za ovu emisiju, za pevače i goste koje učestvuju u istoj. Dakle, družimo se i putem naše zvanične Facebook stranice. A na samom početku našeg večerašnjeg druženja uveo nas je fantastični orkestar, jedan od najboljih, ne ovdje kod nas, nego u regionu, orkestar Milana Jovanovića Jabučanca. Dobroveče, momci, dobrodošli. Sjajni, raspoloženi, elegantni, majstori svog zadata. I zaista mi je od srca drago što su, eto, posle jedne kraće pauze, ponovo u okviru naše televizije emisije Ispuni mi želju, kada su ovakvi muzičari u pitanju, greške nema. Dakle, dobro se naoštrite sa pozitivnom energijom, neko piće, klopa, društvo, vaši najdraži i najmiliji i mi smo tu. Ako vam se dopadne ova emisija, onda vam od srca preporučujem da je pogledate i u tri reprizna termina, dakle, utorak od 14 časova, četvrtak i nedelja od 13 časova. Mirko Pučijašević, čao, zdravo. Kolega, poštovanje. Kolega, poštovanje, kako je? Pa ja sam odlično i pre svega veliko hvala na pozivu. Zadovoljstvo mi je što sam kod vas, a možemo i kod tebe kako god želiš. Tebe. E, dobro, kod tebe u emisiji. Pozdravimo naravno sve naše gledalce. Kako je lepo da dovedeš ovog kolegu voditelja. Lepo baš da daš karticu. I sve kućeš. Novine. Sam radi. Sve samo radi. Pa da. Sve zna. Lepo novine čitaš i ja odradim sve sam. Kako ti se čini ova najava kad gledaš ovako iz ovog ugla kao neko ko... Kao ja sad. Ti si kao ja. Ovdje sedimo obojica. Ovdje i gledamo najavu Mirka Pučijašića. Ispuni mi želju. I jesi sebi ispunio u tom smislu želju kada si počeo da radiš ovaj... Pa da, definitivno da. Da, definitivno da i... Hvala dragom Bogu da radim posao onih koji volim. Razučiš. Što volim što se razumemo. Tako je. Tako da zaista jesam. Jesam srećan i zadovoljan. Pre svega što radim ono što volim. I prosto svaku emisiju doživljavam kao prvu. Jel da? Kao prvu. Sa tim nekim adrenalinom i sa tim žarom, zadovoljstvom nekako predstavljam i sebe i svoje goste. Našim gledalcima, mislim da se to osjeti, da to publika osjeti, publiku ne možeš da foliraš. Pa slušaj, ako nešto traje 4 godine, da. Pa nema te foliraže. Apsolutno, i te prevare koje će nekoga naterati. Tako da ti traješ 4 godine, pa ne znam da ti je, da je vlasnik televizije, da ti iz oka ispao, mislim, pa ne bi te držao. Tako, tako. Slažem se. Pa... Jer su komentari zaista fantastični, gledanost je jaka, gosti se odazivaju sa velikim zadovoljstvom, oni isto pristupaju toj emisiji jako profesionalno i predano, tako da je to neko kolo ili neka ekipa koja zaista onako na kraju daje dobar proizvod. Ovdje se nama gledalci javljaju. Ja ne znam odakle će sada neko da se javi, ali znam samo javili su da se neko javlja, pa da čujemo ko i odakle. Kako je vreme kod vas? Kod nas na Dušanovcu je hladno, vetar duva, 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 kako je, što kaže Bora Čorba. Dragi Monešo, molim. Hvala vam što se pozvali ovog divnog, mladog čoveka. A Vera je bila prva, ljubim te Mirko puno, hvala. Prva gošća gospodina mladog Pučijaševića na našoj televiziji. Tako. I bilo mi je veliko zadovoljstvo, a cela ekipa, počevši od divne Sneže, producenta, mlađaknog kamermana Vuleta, a on se naljutio što ga zovem Vule, a on je, mogu vam reći, počasni zamjenik. Ajde malo da pričamo o emisiji, ajde sad vi to pustite, to gdje ste krenuli. Kraj, samo toliko. Jeste vi pevali u toj emisiji, što ste radili? Puno pozdrava Pučijaševiću. Čekaj bre, koči, alo sestro. Alo brate, ovdje kod nas na Dušanovcu je hladno, hoću, ispunim i želju koju najviše volim, a najviše volim i da gledam ostale vaše autorske emisije koje su super. A šta ste vi radili u emisiji kad ste bili gost kod Mirka? Pa ne znam, Mirko me je pozvao, rekao,
jel bi vi voljeli da dođete kod nas? Ja, kaže Mirko, s poštovanjem bih. I ja sam bila. Ali niste pevali. 3 godine. Nije pevala. Nije pevala. A znate da pevate? Pa ne mogu sad, malo ispunite sam prehlađena. Ispunite mi želju. Ko što hoćete? Ispunite mi želju, ajde samo malo. Od izvora. Od izvora, dva putića. E pa sad ne mogu jako... To je to. Ajde, gde vode? Gde vode? Sve može, de ali vode putići, samo bre. Moj nešto da peva uz mene. A gde vode putići, bre? Pa, vode do vode. Vode do naše televizije. Bravo. Do naše televizije, do Mirka Putjaševića. Divno voditelja. Nasikirali ste me, teško ste me nasikirali. Vi znate da sam ja vaša stalna saradnica, ali imat ćete poklon od mene nešto za novu godinu. Ajvar. Ali to o tom potom. Ajvar. Ne, ma kakav ajvar. Ništa, zaboravite, dajte Mirku. Čvarke. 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 Najbolje. Dobro ćete sa čvarcima. Ja ću da vas pozdravim, od srca da vam se zahvalim što ste se javili. Eto. I da vam se zahvalim na ovako divnim rečima. Jeste divni su. Da, i to je zaista najveći kompliment i poklon svakom voditelju. Hvala vam od srca što nas gledate i dalje. I ne samo moju emisiju, nego sve naše emisije. Tako je. I moram evo ovako javno da kažem, jeste, Vera je bila jedna od prvi gledateljki koje sam ja doveo i ugostio emisiju, jer sam u jednom periodu emitovanja te emisije imao tu mogućnost da neko ko je redovan i ko nam se redovno javlja, da prosto dovedem uživo emisiju. Neka vrsta nagrade. Tako je. Da se druže sa nama, ja ih onda predstavim, popričam, malo šalimo se, imaju mogućnost da tokom cele emisije budu sa nama u studiju, da uživaju i da se druže sa nama. Onda je Vera bila pravi pogodak. Tako je. I onda je ona malo popričala sa mnom, dobio sam jedan divan poklon od nje. Šta? Neku lepu ikonicu i tako dalje i tako dalje. Ajvar? Ajvar nije, rekla je da... Čvarke? Čvarke za novu godinu. Vera. Čvarcima. Meni ljudskosti ajvara, da čvarke dajte Mirku. On je mršav. Gde ja kvarak da jedem, šta vam je? Ajvar. Ajvar, dobro, dobit će ti ajvar, neću. Pa nemojte dobro, pa neću tako, Ne, ali kakav hoćete ljudskati malo. Od srca, ajvar. Od srca i od duše. To je druga stvar. Hvala Vera puno. Prijetno, sve najbolje, Mirko, i nešto pozdravljam vas, Vera Sadušanovca, ljubimo puno, ćao. Živo čuli smo. Uživajte. Ona je sjajna. Ona je divna, ona je sjajna, idemo dalje, imamo neku, naš problem i kod tebe i kod mene što vreme leti. Da. Pogotovo kada, mislim, to i ti sam znaš, kada imaš dobre sagovornike, kada ti je prijatno u njihovom društvu, onda to tako nekako protekne. Pa ja sad malo hvalim i sebe, da ti kažem. Upravo demonstriraš tu situaciju. Tako da brzo prođe i onda prosto poželiš da ponovo tog, ne znam, gosta dovedeš, da nastavite tamo gde ste stali. Gospodine Počeljaciju, vi ste nešto insinuirate sad. Ja kažem već sledeće nedelje, sam vrlo raspoložen da budem tvoj. Ponovo, pa zajedno. To ne bi bilo dođe da je ovde keba sa gitaricom, pa još neki. A kad je došao Neša Lutovac, reci mi, dugo ga nije bilo, bio je ovde gost i kod tebe i kod mene, i onda je dečko koji, ja ga tako shvatam, večiti momak. Dobar, divan dečko, divan čovek, peva fenomenalno. Evo, sad ćemo da pogledamo i da čujemo u stvari kako je to izgledalo kad je bio tu. Ovo traje neki 5,5 minuta, međutim tu negde na 2-3 minuta možemo polako da pređemo u studio. Ali pre toga, naravno, neko se javlja, izvolite, naravno, prvo vi, pa Neša Lutovac, pa svi ostali. Da čujemo vas, odakle vi zovete? Dobar dan. Da, dobar dan. Ja zovem s one strane Maljeva. Ja sam fan naše televizije, a Mirko neka pogodi. Sad ga je sve teže dobiti. Meni je bitno samo da ste vi uz nas i da nas gledate, pošto u poslednjoj sezoni emisije Ispuni mi želju, nažalost, nemamo telefonska uključenja, ali mi smo već, moj tim i ja smo već u pregovorima da od sledeće sezone vratimo tu mogućnost svima vama da se družite sa nama na taj način, a ja sam potpuno siguran da nas vi gledate u velikom broju i hvala vam i ovog puta što ste se javili. Mi gledamo, Mirko, još šta gledamo. Za Beograd. Tako je. Naše šampione sa Kozomorom, a Neša, on je virus.
naše televizije. Virus. Jeste majke mi moje. A šta uzimate protiv mene, čaj? Kaži nešto. Šta uzimate protiv mene? Nemam ništa, majke mi moje. Pa ne, nego što uzimate kad sam ja virus, onda morate neki C vitamin, nešto. Vi hoćete da kažete da je ono onaj dobroćudni virus. Ajvar. Ja se suzbijem ajvarom. Mene možete suzbiti sa ljuskastim ajvarom od pečenih paprika sa vrlo malo patlidžana, ali ne mogu. Mogu da vam kažem da vas gledaju i van Srbije. To mi znamo. To mi znamo, ali hvala vam na potvrdi. Dakle, ako ja sad naužicam tri tegle ajvara, ništa nisam uradio. Malo li je. Podelimo na pola, može. Malo li je na ovu svjetsku ekonomsku krizu? Ti ne jedeš puno, da. Ja ne jedem puno. Ne jede puno, divan sagovornik. Ajmo da. Ne šalutovac, ali onaj deo da peva. Dakle, tako to je, pa ćemo prokomentarisati, sjajan je. Da. Obavezno, malo da uživamo u dobroj muzici. Onda da mi pređemo na dobru muziku. Nešo, Mirjana. Sa velikim zadovoljstvom da se podsjetimo našeg velikog, velikog Toze. Bravo, bravo. Taj veliki hit, sjajna pesma i naravno odličan Nešo Lutovac. Ja svake noći sanjam najlepše oči tvoje i želim, želim ludo da budu samo moje. Ljubav si moja, jedina ti, veruj mi, ja te volim. Ako me nećeš, idi što pre, jer za ljubav ja ne molim. Mirjana, Mirjana, srcu mom si najdraža, nek ti pesma moja kaže da te volim.
Ja, što je, ovdje si je pogodio, si mu se, to je Stešan pogodio. A, preko veze smo to završili. Mirjana, Mirjana. Drag si nam kolega i preko veze smo to završili. Odlučili ste da to bude ta pesma? Da, baš ta i nijedna druga. A šta će da bude posle sa mnom? To ćemo da razmislimo posle odjavne špice. Ali odlična pesma. Pesma je zaista... Toza, tako? Da. E sad, od tih zaista svjetskih velikih zvezda, kada je ovaj folk naš u pitanju, može se pohvaliti žena prijadom ljudi koji su bili i žena. Ajde da se podsjetimo samo, u posljednjih mjesec dana je Snežana Đurišić bila tu, tako? Tako je. Snežana je bila u posljednjoj emisiji treće sezone i tako smo spektakularno završili tu emisiju uz fantastičan orkestar Aleksandra Sofronijevića. I to je emisija koja je bila najviše puta reprizirana na zahtev naše publike i gledalaca. Evo sada u ovoj emisiji, u stvari iz ovog inserta smo pogledali samo mali deo, tu je bila Danka Stojiljković, Jasna Đokić i Neša Lutovac, tri veličanstvene pevača. I tu, pesmu, i tu emisiju smo posvetili pesmama koje se ne pevaju tako često. Je, da. Starim, starogradskim, izvornim, i to je bila tako jedna divna emisija, pre svega za nešto stariju publiku koja je uz našu televiziju i za onu mlađu koja ne zna te pesme. Eto, malo da prikažemo i pokažemo da stare i prave kvalitetne pesme itekako postoje i žive, samo nisu toliko plasirane u medijima i eto, iskoristili smo taj medijski prostor da malo uživamo u tim pesmama. Ali u posljednjih 10 godina se bitno smanjuje broj ovakvih sličnih emisija. Nekako je, postalo je ne in. Ako to tako može se kaže, da se ovako nešto neguje. Mada sad gledamo neke paralelne svetove gdje se također nešto radi, ali ni blizu ovoga što se zove ovakav pristup. Ovdje ne može niko da peva tako što neko drugi otvara usta i peva umjesto njega, on samo da otvara usta na playback. A toga je bilo, boga mi, mnogo, i to je ono što je bilo pogubno za tu vrstu muzike. Pa jeste. Očuvate, ti i tvoja ekipa čuvate i trudite se sačuvate taj narodni duh, ali u tom smislu. Sigurno da da. Sigurno da, ali pratimo i trendove. Pratimo i trendove, tako da na svu sreću nekako imam utisak da smo objedinili i muziku i muzičke pravce za sve generacije. I sasvim je normalno da, ne znam, mlađi pevači koji, evo, tu su kao zvezde Granda ili ljudi koji su 4-5 godina tek u poslu, vrlo aktualni. Dakle, ne možemo mi njih da izbegnemo i prosto je lepo i da njih ugostimo. Ali moram da kažem da mi je veliko zadovoljstvo, koliko god to izgleda da je jednostavno, prosto je mnogo teško iz tog razloga, zato što u emisiji ovakvog tipa koju ja radim, malo čas si ti to rekao, samo mogu da se nadovežem, ne može da gostuje bilo ko. Ne može. Znači, kako? Mora da gostuje pevač koji zna da peva. Da li on mlađi, stariji, nebitno koliko staža ima iza sebe, ali prosto isključivo dolaze pevači koji znaju da pevaju. Samim tim ti je sužen taj neki izbor gostiju, ali svi oni ostali koji i tekako znaju da pevaju, imaju šta da pruže publici i da pokažu, sa velikim zadovoljstvom dolaze, neki su bili po 3, 4, 5 puta. I ono što je meni kao uredniku nekako najmilije i najdraže, pored naravno publike koja je sjajna, da uvek kada se završi emisiju, dosta njih je došlo umorno, nervozno, nenaspavano, odlaze beskrajno zadovoljni, nasmejani. Onda mi kažu, imam osjećaj kao da smo bili negde privatno, neka žurka, nešto. Nema kamera, nema ništa. Fantastična atmosfera i tako dalje. I onda se desi da nekolicina njih, moram priznati, onako iskreno me nazove i kaže, ej, kad ćemo ponovo da radimo emisiju? Tako da mislim da je to veliki uspjeh i za mene i za moj tim i naravno i za našu televiziju. I kao što si rekao na samom početku, ne bi mi trajali evo, četvrtu već sezonu da to nema odjeka kod publike, a i nema, da nema odjeka kod ljudi koji gostuju isto. Dakle, gdje god se nađeš u ovim našim elitnim prostorima, kada je recimo doček nove godine u pitanju, sve je to lijepo i krasno. Jeste, to je tako. Znači, ima tamo gudački kvartir, neki Hyatt, pa ne znam, neki ne znam kakav hotel i tako dalje. I sad, to je sve livrejsano, sve je to u smokinzima, svi su na note, svi su večerli kod kuće. Nobles, da ne bi bili gladni na prijemu, na koktelu, to je stara fora. Dobro. Najdeš se kod kuće, onda kao tamo glumiš, prođe nešto sa kamerom. Što je sigurno, sigurno. Nekad neću. E sad, nekad neću, traje do 12 sati. Poslije 12 sati, kad bude čestitanje nove godine, ojedan puta, sve se, kao da si u nekom paralelnom svetu, sve se ruši, scenografija se ruši, skidaju se sa koji, skidaju se leptir mašne, ulaze trubači,
i onda počinje pravo veselje. Ja ne znam, ali onda shvatiš da svi ti ljudi, pa pogotovo ovi mlađi, znaju sve te pesme, narodne pesme, ma znaju bolje od pevača. Tako je. Kako ti vidiš taj fenomen? Kada oni to nauče, kada si sam rekao da nema mnogo ovakvih emisija? Ovakvih emisija nema, ali je ovakva vrsta muzike i muzičkih pravaca i tekako mnogo plasirana na mnogo različitih televizija. Ima mnogo medijskog prostora ovakva vrsta muzike. Ima. Da. I samim tim, naravno, kada ti čuješ jednu pesmu u toku dana, da li je to televizija ili radio 10 puta, ona ti već po defaultu ulazi u uši. Jel da? Slušao ti tu vrstu muzike ili ne. Evo fenomen, naravno, naše najveće zvezde Cece, kada je izdala album, prvo su se pojavile pesme na YouTube-u. U roku 24 sata svaka pesma je već imala preko milion i milion i po pregleda. Okej, od nje se to i očekuje, ali, znaš, i dosta kvalitetne, zabavne muzike ima koja manje prostora ima u svim medijima. Ja ću uskoro napraviti jednu emisiju koja će biti posvećena isključivo zabavnoj muzici, Evergreen i tako dalje. Hođeš? Da. A koga misliš da pozoveš? Pa ne mogu to da ti kažem. A molim te, reci preko veze, neće niko da čuje. Pa, pazi. Samo jedan, ajde. Leo Marta. Ne. Ajde dalje. Sergej Ćetković. Hoće da dođe? Hoće. A imaš tamo njegovog nekog menadžera, kaže... Mislim, ja generalno, evo, ja sam u septembru postavio punih 20 godina kako sam... Kako poznaš Sergeja Ćetkovića? Ne, kako sam u svetu medija i show biznisa. Tako da ja već direktno s njima dogovorim... Šalim se bre, nego to je nam drug dolazio, god je bilo potrebno... Pa tu je onda i Željko Vasić, s njim sam u pregovorima i tako dalje. Tu su sad ovi aktualni bendovi kao Fantastic Band, Tropico Band i tako dalje. Prosto oni mnogo rade i sada nekako svi tražimo odgovarajući termin. Ja njihov... Teško saglasiti. Da. Tako da svi su oni vrlo za, ali samo čekamo slobodne njihove termine i oni su tu da radimo i da se družimo lepo. Nekada je zaista posebno zadovoljstvo kada neko dođe ovde i od srca otpeva nešto i poželi da otpeva nešto uživo, a ponekada i naši gledalci znaju da izvuku, da iskamče tako nešto. To je taj adrenalin koji je neopisiv. Taj fluid. Da, da. Prosto znaš o čemu priča, možda naši gledalci koji nikad nisu imali tu sreću da budu u kutiji, tačnije u... Da uđu u televiziju. Tako je. Ne znaju zapravo koliko je ovo jedna sjajna priča i prosto kada jednom počneš da radiš na televiziji, mislim da je jako teško izgledati. Kada je gospođa virus. Da, da, bravo. Kako smo naučili da se leči virus, kad se ne u pitanju? Čvarcima. A ne, ti, čvarci, ja, aj, aj. Ajvar, dobro. Rekao si da nećeš ajvar, pa... Ko kaže da neću? Pa rekao si. Kome sam rekao da neću ajvar? Ja rekao da neću ajvar, ne. Rekao si da meni, a da ja preko veze završim da... Ne, tebi, meni, tebi čvarci. Pa ja ne mogu, ja vodim računa o liniji, ja ne mogu čvarci. Stvarno vodiš računa, ajde sad iskreno, a vidi stvarno. Ajde sakri to. Pa da, nisam neko ko je sad fanatik kada je u pitanju sport. Ali idem naravno u teretanu, prosto mi to prija. Nekad preskočim 2-3 dana, nekad odem 2 puta dnevno, zavisi kako mi i obaveze i vreme dozvoljava, ali prija mi prosto ispraznim i taj neki višak energije. Slabo. A zašto? Ne znam. E, zato što nisi vidio pravog centrofora. Znaš kako kaže moja baka? Kaže, ovaj sport nikada neću razumjeti. Ja kažem, što? Šta je problem? Pa svi oni trče za jednom loptom. Što svako ne uzme sebi loptu pa nek se igra? E, to je uzela. Moj centarfor, kad ja budem selektor, a ja ću se dogovoriti s tobom da ti budeš tu odmah prvi pomoćnik. Može. Leva i desna ruka. Ja sam inače nekako navikao da budem tu, da li neki selektor. Leva i desna ruka. E, pazi sad ovako. Naš tim, prvo krećemo od centarfora. Dobro. Centarfor ke. Fora. Ne, ke. Dakle, ajmo... Fora je kako god. Ma sad ćeš da vidiš. Ako budeš sad ovo dobro gledao, ti ćeš se priključiti organizacijalnoj strukturi ove ideje i mi ćemo gledati to realizujemo i treba nam samo još 10 ovakvih i mi pobeđujemo svuda. Malo li je. Ajde da vidimo šta se to spremi. Broj 6! I'ma stay thirsty. I'ma stay.
thirsty. Thirsty. Dilly Tray, why you talk about scripture? Can't do life just by speaking back, eh? Thirsty, ja se zovem Hani i želela bih da se okušam osim u fudbalu. A jesmo u programu? Ja čitam pismo koje sam dobio. Kod Mirka Pučijaševića u emisiji ispuni mi jednu... Pa, ja mogu za početak jednu, ali ako bude zahtevna i tekako mogu još koji da ispuniti. Ja, šta kažeš ti za ovaj sportski prilog? Ovo, mislim, ovo jeste fenomen. Ovo je za tebe poklon, ozbiljno ti kažeš. Samo sam razmišljao sam, kako kažeš 10. Ona vredi za 10. Jedna, ona vredi za 10. Je li tako? Da. Sama će protiv svih. Sama će protiv svih, samo, ne znam, to je jako teško savladati. Ona vežba, ona iskakao je, lepo radi. Super, ide ima to. Okay. Ima taj rad nogu i ruku. Ima rad, ima rad, lepo, Bogle mi lepo dribla. Neviđeno je, talentovano. Rad loptom. Šalimo se malo, da, naravno, ali kada pričamo o ovim stvarima, ne šalimo se. Ajmo sad ovako da vidimo kako izgleda deo tvoje emisije, da se podsjetimo. Pominjali smo Snešku Đurišić, pa yes. Predlažem sada pogledamo tu priču pred kraj prošle sezone. To je nekih 2 minuta i nešto malo jače, ali to je pravi način da osjetimo malo atmosferu duha emisije. Pa ko možda nije gledao, može sad da se upozna kako to izgleda kad kolega Pučijašić vodi tu vrstu emisije. Dakle, Snežka Đurišić priča pred kraj, odnosno kraj iz prošle sezone. Da, da, odlična je priča bila sa njom i samo pre nego što pogledamo prilog, ja moram da kažem da u tih 2 sata prvo otpevala je njene najveće hitove, a kroz tu emisiju smo napravili tako jednu divnu priču njenog života od samog datuma njenog rođenja do današnjeg dana i o odrastanju i o školi i o teškim trenucima. Fantastična emisija. Evo, fantastično i možemo pogledati. E, da pogledamo sada Snešku, pa ćemo se vratiti u studio i onda ćemo odgledati još jednu muzičku numeru i onda ćemo se dogoditi kad ćeš ti ponovno dođeti. Pa tamo, opet sledeći nedelju koji dan. Spektakularna završnica 3. više nego uspešne sezone emisije Ispuni mi želju, koja se emituje u okviru naše televizije. Prava ekskluziva slušati ovako sjajne umetnike, jedan veličanstveni orkestar, a naravno o Snežani je zaista bespremotno bilo šta reći, osim reći hvale. Kraljica, kaže Sofra, bravo. Hvala, bravo. Snežana, ono što smo na samom startu večerašnje emisije videli, to je jedan interesantan spot koji je uradio Dejan Milićević, spoji 4 pesme u jednoj. Nešto interesantno. Pa da, ja sam u jednom periodu, onako bilo je baš dosadno koliko ništa nisam radila po pitanju snimanja novih pesama i tako dalje. I onda rekao, daj neki da uradimo nešto što ajde nešto. I to je tako nešto iz nekog zavitlavanja došlo do ideje i onda Dejan, naravno, Milićević sprovede sve u delo. I ispalo je dobro. Zaista interesantno. Da, da. Zaista interesantno. Pričali smo malo času u privatnom razgovoru više od 4 decenije uspešne, bogate muzičke karijere. E, on... Jao, jeste, to je zaista, ja sam 59. godište, kaže, dame se ne pitaju za godine. Nije me niko pitao, ali nemam problem sa cifrom. O, izvodate sjajno. Hvala lepo, i osjećam se dobro. Tako je. A od neke 8. godine pevam, u 9. sam snimila prvu ploču, u 11. sam zaradila prve pare. Tako da, danas, evo, Bogu hvala, 57 imam. I ponosim se svim što sam uradila iza sebe. Sjajno. I ostavila iza Sjajno. Sebe. E, ono što sam ja htio da vas pitam jeste da li za sve te godine ste nekada došli u situaciju da kažete ja ne mogu više? Ma ja to stalno pričam, ali čini mi se da bez muzike definitivno ne mogu, jer je to nešto što mi je prvo Bog dao, hvala mu, a drugo, znam da to jako dobro radim i prosto ne znam ništa drugo tako dobro da radim. A po prirodi sam vrednica, tako da eto, još uvek radim. Da. I hvala Bogu na tome. Tako da ima tu nekih
45 godina iza mene. A da se ne bavite muzikom, jeste razmišljali čime bi se bavili? Pa ne znam. Da, ne znam, zaista ne znam. Ja sam se kao mlada i dete i devojka bavila sportom. Verovatno bi bila neki sportist. Pa da. Da, to je naša Sneška. To je naša Sneška, da. Dakle, bilo je baš lepo osjetiti deo tme. Lepo, boga mi ti u lepom modelcu, ona lepo skockana. Pa lepo priča i puno dobre muzike. To je, tako je, to je zaista, formula, je? Zaista je bilo sjajno. Bilo je tu zaista mnogo dobrih emisija, bio je i Beki Bekić. Naravno, naravno. Toliko naravno. Sjajnih četiri pevača. Godine, Mirko. Da. A u proseku imam minimum dva gosta, nekad se dešavalo da ih imam i četiri. Ovo su samo, kada je bila Snežana Đurišić i još par nekih pevača, to su bili izuzeci, tako sam ja želeo, uz naravno dogovor sa mojim timom. Prosto su to takve veličine koje zaslužuju da budu sami u emisiji i njih nikad nije dosta. A eto, onda možemo da izračunamo koliko je to emisija puta 4 godine, puta prosek 2-3 gosta. I samo da kažemo za kraj ovog naše današnje druženje priče uz kaficu, premjerno ide emisija kada? Premijera je ponedeljkom od 21 sat i prava retkost da jedna emisija ima tri reprizna termina, eto moja ima. I to je lepo. I to je lepo, utorkom i četvrtkom od 14 časova, nedeljom od 13 časova i eto ono čime mogu da se pohvalim, eto za ove 4 godine mi smo osvojili 5 nagrada za emisiju, tako sjajne. Da... Čestitke od srca. Zaj. Da, hvala. Sve na kraju malo raznežimo i ovo ozbiljimo. Za kraj, Aleksa Radenković, za kraj današnjeg druženja... E, to je sad jedan mlađi pevač. A, e pa to. Da, to je sad jedan mlađi pevač, sjajan pevač, odlično peva i mislim da zaslužuje mnogo više medijske pažnje. On je bio drugi na takmičenju Zvezda Granda pre par godina, tako da eto sad ćemo i njega da čujemo. Hoćemo, bar 2,5 minuta, hvala ti zaista od srca. Hvala i tebi. Ovo slušamo, naravno, ovo naravno, a juče sam ja bio vredan, moram ti kažem i u pratnji koleginice Pavlović, Mirjana. Pozdravite. Dakle, na koridorcima bili i snimili i spremili te izvještaje. Svakako da ćemo to pogledamo. Tebi, Mirko, zaista hvala od srca što si došao ovog prepodneva. Ovde ti prijela kafica? Sjajno, prijela mi je kafica, prijela mi je društvo sa tobom i sa dragim kolegom Nušin, koji također radi i sa mojim kolegama. I samo ću iskoristiti priliku da pozdravim sve drage kolege koje sarađuju sa mnom u mojoj emisiji, jer ta emisija ne bi bila takva da nema njih. Dakle, i kolege iz režije, i kamermane, i Snežu, producenta, i Milju. Mi smo jedan tim i jedno divno društvo koje, eto, prezentujemo nešto lepo našim gledalcima. Ajde bre, Aleksa! Aleksa! Pristižu vaše poruke, evo jedna poruka za Aleksu, stigla je iz Zaječara, pozdrav za Aleksu, sjajan pevač od Zorice iz Zaječara. I da li može pesma S namerom dođoh u veliki grad? Naravno da može. Naravno da može, bravo! Nastavite i dalje da nam pišete, mi ispunjamo vaše muzičke želje. Uživajte! Ostade za mnom moje rodno mesto. Na rastanku majka grla me dugo. Čuvaj se sine i piši nam često. Na rastanku majka grla me dugo. Čuvaj se sine i piši nam često. A ja sam počeo da lutam. Ja više ne znam s kim. Venčavao sam se i razvodio. Aleksa, toliko si digao ovde vetar da sam, ja moram sad popravljam ovo. Dakle, ovo je bio mladi pevač Aleksa, gost našeg dragog kolege Mirka Pučijašića. Ono što sam najavio jeste da smo juče bili na koridorima. Dakle, to je onaj južni pravac dole, koridor 10 prema Makedoniji, Vladičin Han, i zabeležili smo kamerom, bilo je tamo zaista. Evo, vidite kako pišu novine. Premijer Vučić kisnuo, Zorana čuvala frizuru. Kaže ova novina, ovde vidimo i direktora Dmitra Đurovića, svi su tu bili koridorci. Dakle,
Punom parom se radilo. Dakle, jeste nedelja bila, jeste bilo kišovito, ne kišovito, nego bilo neko pasije vreme, da vam nešto kažem. Blato do kolena. Kad sam došao kući, žena da bi... Ne, žena nije mogla da me ubije, bila sa mnom, ali videla je sve što se događa. Ali u svakom slučaju da vam kažem nešto, dakle, blatište do pojasa, to nikoga nije sprečilo, pre svega radnike da rade i da grade i našu vladu, da dođe tamo na čelu sa premijerom koji je tamo to sve zdušno pratio. Ovog puta zaista imao samo reči pohvale, a kako ne bi. Znači, tu je bio domaćin, ako bi drugi, do gospodin Dmitar Đurović i svi oni koji su u tom njegovom timu, a to se zna ko su tamo bili. U svakom slučaju, sad predlažem da pogledamo taj prvi deo, tu prvu reportažu, tiče se naravno izjava premijera, ali boga mi i ministarke za saobraćaj i infrastrukturu Zorane Mihajlović. Pa da pogledamo taj prvi taj prilog. Nalazimo se na najkomplikovanijoj deonici južnog kraka koridora 10. Ovde imamo 6,7 km plus 1800 metara najdužeg tunela Manele i probijen je 12. od 12 tunela koje smo počeli pre 3 godine da radimo i samo ovih 6,7 plus tunel Manele koštaju državu Srbiju 81 milion evra. Da bi ljudi imali u vidu, to je dakle prosečno 10 miliona evra po kilometru autoputa, jer ovde je najteži teren. Vidite ovde mrtvice 1, mrtvice 2. Tu čak pitanje je šta je sve projektom bilo predviđeno, šta nije, ali na najlepši način su ove kosine urađene i mi smo zahvalni. Taj posao dobro obavili i koridori i ministarstvo i posebno smo zahvalni kompanije iz Republike Srpske koja ovaj deo radi. Dakle, i to su dobro obavili, zaista sam, iako je kiša kao što vidite, i nasmejan i ponosan kako to izgleda i izgleda veličanstveno. I tek kada dođete na ovakvo mesto možete da vidite koliko nam je Srbija lepa i koliko je cela Grdelica lepa. Ovo smo čekali, ovo su naši ljudi čekali, boga mi, od svakako od Drugog svetskog rata, a možda i pre toga, ali nema nikakve sumnje, više od 70 godina i za manje od godinu dana sve ovo će da bude otvoreno i bit će kao da je od uvek postojalo. Veliki rezultat, veliki rad, sve isplaćujemo na vreme kao država Srbija, ne kasnimo, to je od posebnog značaja i hoću i vama, novinarima i svim drugim ljudima da čestitam, a kao što vidite, ljudi danas rade, ovi ljudi jesu vredni, oni su uzeli ovu našu, mislim, i šabačku kompaniju za podizvođače da rade sa njima, da. Kada imate autoput, onda je neuporedivo lakše da dovedete investitora i mi ćemo sa tim poslom, čini mi se, da nastavimo. Čestitam radnicima, da se zahvalim svim inženjerima, svim radnicima. Velika, velika stvar za Srbiju, a koliko je lep jug Srbije, čini mi se da s ovog mesta najbolje možete da vidite. Završavamo koridor 10, radimo na koridoru 11, kao što znate. Ovo je važno, naravno, ne samo za jugoistok Srbije, važno je za ceo region. Počinjemo i nove projekte. Trenutna vrednost projekata koji se sada rade u infrastrukturi, u transportu, 4 milijarde evra, potencijalni projekti takođe blizu 4 milijarde evra. Nadamo se da ćemo u Rigi potpisati ugovor o finansiranju za Surčin-Obrenovac takođe, za obilaznicu sekciju B i verujemo i nadamo se da ćemo potpisati komercijalni ugovor za prugu Beograd-Budimpešta za jedan deo. Dakle, radimo mnogo. Ono zašto su važni infrastrukturni projekti je upravo za zapošljavanje ljudi, za to da podignemo praktično naš privredni rast i verujem da sve ovo što je premijer već najavljivao o našem privrednom rastu, sigurno je bar jedan deo će biti deo koji dolazi upravo iz infrastrukture. Jedna dobra vest nije vezana za autoput, ali vezana za aerodrom Niš. U ponedeljak sleće prvi avion Istanbul-Beograd, Turkish Carga, dakle sa 1000 tona karga, ići će jednom nedeljno, dakle Istanbul-Niš, Niš-Istanbul i nadamo se da će to biti mogućnost za naše srpske kompanije da mogu zaista od tih 1000 tona nešto da izvezu. Ovo je bio taj prvi prilog. Naravno,
ide po nekoj hijerarhiji. Prvo smo čuli izjavu premijera, pa onda ministarke Mihajlović Zorane. I ovdje sad neki napisi kažu čuvala frizuru. Ne, nije čuvala, ja vam sad kažem. Ne branim ja Zoranu Mihajlović, ali zaista niko ovdje nije mogao da se čuva ove sitne kiše koja je padala. Vidjet ćete u narednom prilogu jednu kapljicu vode koja se nekako našla na objektivu. Nismo to mogli da izbjegnemo, ali to ništa ne menja naš pristup celoj stvari. Dakle, bili smo tamo i pričali smo o koridorima i zato smo donali taj materijal da vidite koridore, a ne da odete dole neke naše kolege i da onda pitaju gluposti premijera koje se tiču nekih navijača ili ne znam ja čega. Odeš dole 700 km tamo i nazad i da pitaš gluposti, ja to ne mogu da shvatim. Dakle, molim uvažene i drage kolege, hajte malo da pričamo objektivno o tome šta se radi i šta se gradi u ovoj našoj Srbiji. Sljedeći prilog upravo o tome priča. Gospodin Dmitar Đurović o tome priča i Milovan Bekrić iz koridora, pa da pogledamo to, ali boga mi i neki radnici da čujemo i oni šta misle o celoj ovoj priči, o celom ovom projektu i koliko je to sve važno. Hajde sad to pogledamo, osjećajmo možda još par minuta posle ovog priloga da se onako ljudski pozdravimo. A o vaše reakcije o svemu ovome očekujem već koliko sutra u ovoj istoj emisiji. Pred toga, naravno, ovo što smo najavili, Vladičin Han, S75 obilazak, Dmitar Đurović, Milovan Bekić. Centar Sićevački klisur je najveći problem. Tako u stvari, kad to zobiđeš ovo ovde, kad se otvori ovo ovde, najmanji problem to je. Nije prevelika muka, ovo ovde je muka. Gospodin Dmitar Đurović, naš domaćin ovde, ako to tako može da se kaže, je li tako? Jest. Tako je. Koridor 10, južni krak prema Makedoniji, tu smo negde blizu na samoj granici. Ovo se zove kako, direktore? Ova deonica se zove od Caričine doline prema tunelu Manajle. Nalazimo se tačnije na delu koji je dužine 6,7 km. Radovi izvodi Integral. Inače, ova deonica, ovaj deo od 6,7 km je najteži deo u Grdeličkoj klisuri. Na početku, sa desne strane, je most Morava 1, posle toga imamo dve velike kosine, Mrtvica 1, Mrtvica 2, ovo pored nas je Morava 2, imamo vijadukt 320 metara, imamo jednu galeriju i još tri manja mosta i na kraju ulazimo u tunel Majnaleh dužine 1800 metara, najduži tunel u Srbiji, ili ti 12. od 12 tunela na koridoru 10 koje smo probili za 3 godine kao što smo i obećali. Drugim rečima, najteža deonica koju ćemo preći brzinom prosječnom od 120 km na sat, ovih recimo 6 km sa tunelom za nekoliko minuta, a uložen veliki napor, veliki trud, velika energija, ovo što vidite iza nas, znači menjamo prirodu, menjamo brda, pomeramo brda, na jednom mjestu smo pomerili prugu 1,5 km, južni tok, odnosno južnu Moravu smo izmestili 150 metara i tako dalje. Znači, pravimo čuda, a onda ćemo da prođemo za 3 minuta i sve će biti zaboravljeno. Je tako? Tako je, tako. E, ali danas je bio samo specijalan dan. Dobro. Gospodine Đuroviću, danas je bio specijalan dan. Ovde u gostima, ako to tako može da se kaže, bio premijer, bila ministarka, premijer Aleksandar Vučić, pa ministarka za saobraćaj Zorana Mihajlović. Lepo su obišli ovo po kišici, bilo je tu mnogo novinara, ali ništa ih nije sprečilo, a ni vas, da budete ovde, a vidimo da i radnici rade punom parom. Šta kažete, premijer, ovako iz prve ruke, jel možemo da čujemo? Pa da vam kažem, trenutno je ovde procena izvršenja 68%, premijer je naravno zadovoljan, ovaj deo južnog kraka, faktički od Grdelice pa skroz do Makedonije će biti završen još ovih 26,3 km do kraja sledeće godine. Nešto što 50 godina nismo uspeli kao država da uradimo, uradit ćemo za 4 do 5 godina, znači deo sukcesivno, deo po deo. Naravno da je bio zadovoljan, svaki čovjek je bio zadovoljan kad vidi ovako nešto, kad vidi ovoliko energije, ovoliki trud, ovoliki rad, tako da je svakako za svaku pohvalu i za primer kako treba raditi i kako treba graditi. Hvala vam. Hvala vama. Čestitke svim koridorcima, ja tako moram da kažem, od naše televizije, od BN televizije, od televizije Novi iz Herceg Novog, svih onih koji nas u ovom trenutku gledaju, a ovo je specijalno za uzjutarnju kafu od gospodina Dmitra Đurovića i svih ovdje ljudi koji su, dakle, vredno radili, rade, trude se, iako pada kiša, nestaju ni oni. Hvala još jednom. Hvala vam još jednom. Gospodine Bekrić, dobar dan. Dobar dan. Pa jedan od ključnih ljudi ovdje koji su ovdje na izgradnji ove kičme kroz Srbiju, ako to tako može da se kaže. Pa dobro, jeste da Grdelička klisura predstavlja
stvarno veliki izazov za Neymare, za građevince. Sve ono što učimo negde u školi, što možemo da upotrebimo i da iskoristimo kao neko teorijsko znanje, ovde smo imali praktičnu primenu. Sve što podrazumeva bilo šta, bilo koja vrsta objekata, nalazi se na ovih 26 km kroz Grdeličku klisuru. Tu imamo tih 30-ak mostova, imamo dva tunela, tri vijadukta, jednu petlju, izazovi Kosine, u čijoj se neposrednoj blizini ovde i nalazimo na ovom lotu. Sve to iziskivalo zaista veliki samopregor i veliko požrtvovanje i izvođača i nadzornih organa i nas kao investitora, neka međusobna saradnja sa Ministarstvom za građevinarstvo, saobraćaj i infrastrukturu, takođe izuzetno velika i izuzetno dobra. To je nešto što mogu da kažem ovako kao neku generalnu uopštenu impresiju. Jeste veliki poduhvat, jeste što se mene lično tiče najveće iskustvo profesionalno. Možda kad budemo završili možemo da pričamo o tome kakav je osjećaj kad se ovo završi. Kada će to, smem da pitam, kada će to da bude? Kada očekujete u stvari da će to da bude? Na vreme. Hvala vam puno. Hvala vama, prijatno. Srećno. Hvala. Dakle, ovi momci ovde, vi ste ona udarna snaga, ona udarna pesnica koja ovde nestaje i po kiši, i po, ne mogu da kažem snegu, nema ga još, ali tu je negde blizu. Zima se primakla. Kako izgleda biti po ceo dan ovde na gradilištu? Pa, veoma je naporno, ali radimo kako treba i bit će lepo, ne znam, bit će završeno kako smo on planirali. Jel pijete pre podne kafu? Pijemo, kako da ne. Pijete vi? Pa pijemo, samo što jutro smo imali posla, pa nismo stigli da... Ali zato sad pijemo jutarnju kafu. Ovo je specijalno uz jutarnju kafu naše televizije. Pozdrav, hvala vam puno. I vama takođe. Hvala vam. E, šta vredi? Majke mi mila. A šta vredi kad gledate? Gledam ove novine, gledajte ovo. Terorista, uhapšen dok je pružao prvu pomoć mutavom. Srpke je nestala na Malte, optrači devojku pa hteli da je siluju. Roze konjići izazivaju rak, okrašaj na moru, vidovnjak mi seksom skida crnu magiju. A gde su koridori? A gde je izveštaj o ovoj kičmi koja se gradi, koja se radi dan, noć, po kiši, po snegu, sada uskoro? Gde su te priče, dragi prijatelji, dragi medijske kolege, novinari? Dakle, ne mogu da verujem da sve ima mesta u medijima, samo ova jedna velelepna i neverovatna priča koja se sada događa u Srbiji nema mesta. Ja, može neko da kaže da ovaj favorizuje Vladu Vučića. Ne, ja samo favorizujem kada neko nešto radi, zaista i gradi. I ne možete sada, ne može niko da nešto. Pogledajte kuda taj autoput ide. Pogledajte, molim vas, kuda to ide. Ni na nebu, ni na zemlji, kao ona bajka o čardaku, ni na nebu. Dakle, neverovatno šta ti ljudi tamo rade, kroz kakve se predele provlače, kakve rešavaju probleme, koliko klizišta, koliko podzemnih voda i reka i jezera su oni premostili da bi ovo izgradili. Zaista treba da budemo ponosni na sve to. I još jednom, sve čestitke, samo tako i hrabro i napred. Ja mislim da ćemo uskoro svi postati svesni i koristiti blagodeti ovoga što se u ovom trenutku gradi u Srbiji. Toliko od mene danas, toliko za vas. Prijatno.